Pozdrav, dragi ljudi, dobrodošli u novu epizodu podcasta Ubod kulture. Moj današnji gost je Dušan Strajnić, frontman grupe Stray Dog i sa njim sam razgovarao o... I baš kad smo već kod toga, ja mislim, tako sam ja bukvalno počeo da se bavim muzikom, jer sam ostavio taj reket sa 20 godina, 19, i ostao sa toliko vremena i sa tako urušenim nekim snom, da... sam kao bio u fazonu da... I taj neki osjećaj, ti stalno misliš da treba, da će tebi baš tako nešto se desi, da si za to predodređen, da si zato i pronašao taj tenis, jer si taman toliko talentovan, da imaš taman toliko uspeha da možeš da sanjaš o tome, nisi loš. Da, da. I ovaj... I onda ti, kad se sruši taj neki osjećaj koji ja mislim da je najviše triki je, što misliš da si malo specijalan. Da te čeka nešto specijalno, tako odrasteš, naročito uz taj individualni sport. I kada shvatiš da izgleda da uopšte nisi specijalan, ne samo da nisi specijalan, nego si potrošio 15 godina života i apsolutno si identifikovao sa tom ulogom. Dule teniser, tako su me svi zvali, ja sam sam sebe doživljavao Dule teniser, nisam ja ništa drugo. Hteo bih se zahvaliti Munchmallow zato što podržava i deli iste vrednosti kao i ja i hteo bih se zahvaliti svima koji me podržavaju preko Patreona i PayPala. Linkovi su u opisu. Uživajte. Došao, mnogo ti hvala što si došao. Hvala vam. Po ovoj vrućinčini nije baš ni lako. Da, ovo je prava avantura, ali to smo čekali, valjda, svi smo tražili to leto. A reci mi, ti sad radiš i kao teniski instruktor, jel? Radim kao teniski trener, da, već, mislim, radio sam i ranije kao mlad, dok sam bio na fakultetu, pa sam malo batalio kad je krenula muzika, kad je uzela maha. I evo, sad poslednjih 3-4 godine sam se vratio opet na teren. I pravo da ti kažem, baš nešto sam, baš mi nedostajalo. A recimo, ti si trenirao tenis od neke 6. godine, ili tako? Do... 7. možda godine, do 19. aktivno sa tim turnirima i celim tim životom, koji, što znaš i sam kako ide. I onda kad sam prekinuo, baš sam naglo prekinuo to, onako u jednom danu rešiš da više ne ideš na te besomučne treninge. Taj dan sam imao 4-5 sati treninga, sećam se tačno. I došao sam kući, ostavio rekete, rekao roditeljima da više neću da sutra neću da idem na trening i nisam pipnuo rekete sigurno 3-4 godine posle toga. A ti si generacija Đoković, Trojicki, igrao si sa njima, ali tako? Tako je, Trojicki je moje godište 86, Đoković je 87, ali uvek igrao s nama, čak i kad smo se mašili, igrao je sa starijom generacijom. Tako da sam s njih dvojicom konkretno igrao dosta, sa Trojickim sigurno 5 puta, sa Noletom 3 puta zvanično. Skor mi je sa obojicom 0-8. A si verovao tada da će on biti Novak tako dobar? Pa, to je zanimljivo i baš dobro pitanje. Mi smo tada, to je vreme, negde 90-ih godina smo mi to igrali, znači 2000-te sam imao 14 godina, znači, hajde da kažemo, između 95-te i 2005-te. I nismo mi tad uopšte imali neki tenis, niti neku tenisku kulturu, sem Monike Seleš i Bobe pre toga, što mi, naravno, kao klinci nismo ni znali, ali Moniku smo ovde pamtili. I u to vreme se pojavila to Jelena Dokić polako, ali ona isto nije odavde nego iz Australije, pa uopšte nismo imali tu kulturu kao u košarci, pa čak i u fudbalu, da uopšte imaš ikakvu predstavu o tome gde se nalaziš i gde, kakva je konkurencija na polju. Bili smo dosta zatvoreni, nije bilo mnogo internacionalnih turnira, nismo mogli da vidimo kako igraju drugi.
I niti smo imali skupi sport, pa tek ta putovanja i to nije se mnogo ni putovalo napolje na turnire, bili smo zatvoreni i politički malo. I ovaj, tako da niko nije to, ja mislim, suštinski očekivao. I evo, baš danas sam sreo nekog svog drugara iz te naše generacije u Vršcu kad sam držao trening. Nisam ga vidio 20 godina i pričam s njim i on isto kaže da nismo bili mi svesni baš te, kakva je to generacija. Da smo bili svesni, možda bismo malo jače mi to svi gurali. Da. Da pomisliš da ipak jesi konkurentan sa tim igračima napolju. Ali i to je malo zabluda jer na kraju dana svi tehnički i fizički igraju dobro tenis. A takvi kao što je Nole ili pa i bilo koji top 20 igrač je, taj mentalni sklop je jedan u milion, tako da verujem da se desilo sve onako kako treba da se desi. Pa i pričali smo pre podcasta, ja sam, pošto moja sestra je igrala tenis, i onda sam video tu razliku između ženskog i muškog tenisa. Kad je ona igrala turnire, pored se igrao muški turnir. I onda sam ja gledao baš ono i jednu i drugu stranu i da tu ima nekih baš i razlika i da žene se dosta vraćaju na prethodne poene. I ono, ima tu i ono, gledaju kako izgleda fizički, mnogo više nego muškarci, naravno. Da. Tako da, jeste, ima razlika. Postoji razlika i mislim, recimo u ženskom tenisu se dešavalo da igračice poput Martine Hingis ili ne znam sad i nedavno bilo da li on za Žaber baš ili neko pre toga, da u nekim godinama kada doživljavaju svoj vrhunac fizičke i u bilo kakve teniske spreme da ostavljaju tenisa. 22, 3, 4 godine na prvo mesto Martine Hingis ostavlja tenisa. Da, prosto ona je osvojila s 15. mislim. Da, prosto se više ne igra. Pa ne znam, čak i Ana Ivanović dosta rano ostavila tenis i on je kao kako izgleda kad ispune neke tako ciljeve da prosto... Mislim da su u muškom tenisu, ja bukvalno ne znam da se ikada desilo. Da. Čak evo imamo obrnute primere da se igra dok ne krenu da otkazuju organi. Ono. Tako da mislim da postoje razlike definitivno, ali je i taj ženski tenis meni makar baš zanimljiv. Zanimljivo je i raditi sa igračicama, baš zato i nađu se primerci kojima nedostaje ni motivacije i te posvećenosti. Onda je stvarno divota raditi, naročito sa takmičarima. Pa evo, da, ovo što si rekao ranije, pa imamo primer Justine Nan i Barty sad skoro. A Barty, da, na nju sam mislio. Da, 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 ona je Barty, baš prestala. Barty je prestala isto odjednom, je samo prestala. Mislim, video sam da je nešto bila trudna posle ili šta već, tako da... A dobro da ne pričamo o tome, da, evo, pa sad i ova, kako se zove, devojka, da li Ruskinja ili Beloruskinja. U polufinalu što je sad postala. Da, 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 znam. 7-8 meseci nakon trudnoće, ušla u polufinale Wimbledona. Ali ima i ta okolnost, kada žele žene da se ostvari kao majke, mislim, što definitivno oduzima mogućnost aktivnog bavljenja sportom, takav je sport sam po sebi da zahteva baš svakodnevnu posvećenost i mogu da zamislim vraćanje iz toga, utoliko je tako neki rezultat polufinale Wimbledona van serijski uspeh. Mislim, da. Treba da bude toliko više i nagrađen jer je to neka baš otežavajuća okolnost. A tenis je stvarno strašno skup sport ovako, i za treniranje i psihički je jako težak individualan sport, pre svega. Ali, kako bih rekao, ja sad imam tu neku, ne znam kako bih rekao, distancu od tog profi sporta. Malo mi se smučilo sve, zato što su prevelike razlike. Okej, ja sam za to da sportisti zarađuju dosta para, ali recimo ne može neki fudbaler koji sedi na klupi i zarađuje 75 miliona, ne znam, tamo neko dete u Boliviji radi u rudniku za $2. Mislim... Jasno, da, dobro, to nam je, to je sad i pitanje političkih sistema i ovih i ekonomskih i drugačiji to gde smo stigli. I slažem se da je to stvarno sve prenaduvano. S druge strane, ja kao neko ko se i beto i dalje bavi sportom i dolazi iz profesionalnog sporta, imam i veliko poštovanje za nešto što je u tom smislu neki pojedinci u današnjem društvu i naročito u današnjem društvu koji su spremni do te mere da se posvete nečemu, jer to su na kraju dana zaista vrhunski sportisti, a ne sportisti, nego radi se o jedinstvenim ljudskim primercima. Mislim, ja pričam o tenisu, ali siguran sam da je u većini sportova isto tako da
ono što se tu nagrađuje i plaća je neka velika, velika posvećenost u nekim mladim godinama koju, evo ja treniram decu, mislim, to tako reći niko nema. Ne, mislim, niti sam ja imao kao igrač, ja tačno znam šta sada kada gledam sa strane, šta znači ta posvećenost i kad kažem posvećenost, ne mislim samo trud da kao ti dolaziš na trening i radiš šta ti se kaže, ne, nego kao mlad da budeš zreliji od svoje generacije, da možeš da se nečim baviš studiozno do te mere, a pritom podrazumeva veliki fizički napor i nekako mi se čini da je to ono što se tu zapravo plaća. E sad, što je to otišlo predaleko što se tiče toga da je to i postala zabava, naravno, za te široke narodne mase, pa se koristi i zato se i preplaćuje. Koristi se čak i u neke političke svrhe i ono, hleba i igara, što bi rekli, pa daju koliko god da košta, plati samo da se ne misli o tekućim problemima, tu se i ja slažem i to je zaista otišlo malo predaleko, ali kroz celu tu istoriju i od tih prvih olimpijskih igara i uopšte bavljanja svojim telom, ja kad gledam Đokovića sad u finalu i sebe kao 36-godišnjaka, mislim, na što ja ličim i kako on ima uopšte tu privilegiju, mislim, tako možeš da izgledaš većinom u današnje vreme ako se baviš profesionalnom sportom. Ali to je isto još jedna ogromna prednost, jer inače da imaš decu i da ideš na posao i da nađeš vreme da se baviš svojim telom intenzivno, a zaista je nekako prelepo baviti se sobom i svojim telom, mislim, nešto što je na pravi način. Deluje mi čak da prevazilazi neki egoizam ili tako nešto, nego da je i zdravo i da je neko na pravi način bavljenje sobom. Znaš, kada gledamo ovo i stvarno pomislim, okej, ovaj čovjek radi neku dobru stvar. Jeste, pa ne, može dosta da se nauči. Da. Mislim, dobra strana svega toga je da može te inspiriše da ti budeš dobar u nečemu drugom. Mislim, kad je tako čovjek probio, ja kažem uvek, on je primjer u sportu koji ja nisam video, da neko bude, ne znam, 4-5 godina treći i da onda jedne godine samo pređe drugog i prvog, to niko sem njega nije uspeo, znači... Tako i to sam se sad plašio, baš sam pričao sad sa drugarima pred ovaj Wimbledon, da je to opasnost da se sada opet isto dešava, morat će u nekom trenutku taj Alcaraz da probije tu barijeru. Yes. Samo sam ja mislio da se možda neće desiti iz 20 godina, nego sa 22. Da. I to što ti kažeš, i to je najteže od svega, da ti, jer toliko generacija teniskih je recimo propalo kroz ovu trojicu, zato što te porazi to što sediš na jednom tistom mestu i ne vidiš čak i ove nove, ovi Cicipas i ne znam, pa čak i Medvedev i ovi koji su došli, taj osjećaj da prolaze godine i da više nemaš 21-2, nego 27-8, a da ne možeš i dalje ništa da uradiš, da. Najviše iz tih psihičkih nekih blokada. Je poražavajući, bukvalno ta njih trojica, četvorica su nekoliko teniskih generacija sahranili tom posvećenošću. Pa pre svega ovo je moje godište, 90-o pa na dole, znači uopšte ne postoji to. Ta generacija u tenisu potpuno se nije ostvarila, mislim. Ja posljednji koga sam... To ne znam ni ko su neki onaj Gulbis i ta neka kompanija. Pa da, Gulbis je neko 89-o, mislim da je Nishikori tu neko. Nishikori, da nešto se koprcao, da. Da, i onda imamo, ne znam... Mislim, sve dobri igrači, samo što bukvalno ne postoje na mapi. Treba je tim da bude, on je 93. ja mislim, ali eto, on je ono... On je još i osvojio Grand Slam, mislim. Ali, mislim, stvarno neverovatno je da u tim godinama i dalje je čovek sposoban, mislim, da bude na tom nivou, mislim, pre svega, neverovatno. A ovaj klinac, mislim da će on dosta osvojiti Grand Slamova. Baš je rano krenuo, da. Da, rano je krenuo i to može isto da bude što se tiče rekorda. Ne mogu kažem opasnost, ali sad ako se, kad se povuče Novak, pa ono, ostane to prazno. Neka, ma to bi bilo i dobro. Ali koga... Za sam sport, da. Mislim, postaviš neki rekord, dovoljno što si ga postavio. Ono, sećam se Sampras kad je osvojio tih 14 Grand Slamova, ja sam bio mlad, meni je to stvarno delovalo kao rekord za uvek. 14. je bila brojka, mislim, ljudi su se tamo, doduše, tada je bilo to mnogo nekako šire i mnogo više igrača je igralo na sličnom nivou, pa su tu svake godine nekoliko njih osvoji po neki Grand Slam, ali ta brojka od 14 Grand Slamova je bila
za mene nedostižno. I onda se pojavi u jednoj generaciji, a to je isto stvar više tih generacija, to je zanimljivo. Verovatno tako i u muzici i u drugim sferama, da jedna, da ti je potrebna za vanserijske rezultate, ti treba dobra neka generacija. I da zaista vuku ljudi jedni druge. Yes. Mnogo pre nego trening, mnogo pre nego škola, ili te vuku drugi ljudi koji se bave istom tom stvari i izlače iz tebe taj neki drive da to može, da može na tome još bolje, preciznije da se radi. Mislim da su žene 70-ih bile te koje su vukle, tad su osvajale najviše tih, dobro, posle je Graf, ali Margaret Court ili ne znam. Da. Dok nisu došle sestre Vili. Da, dok nisu došle, stvarno su dominantne, posebno Serena, mislim, eto, i ona igrala to do kasne. To isto zanimljivo, baš na konto ovoga što smo malo prepričali, zato što je Venus isto bila toliko dominantna. Da. I da njena mlađa sestra, i toga se isto sećam, nešto mi nije isto delovalo realno da iz jedne porodice će da izađe, a imali su, ne znam tu sreću ili nazovi kako god, da je ta mlađa sestra na kraju ispala najuspešnija svih vremena, ali to je stvarno nevjerovatno, kao kad bi ovaj Alcarazov brat za 5 godina zapravo sa 17 godina osvojio Grand Slam, mislim, zvuči nemoguće da iz jedne zemlje izađe ili par igrača, kamo iz jedne porodice, znaš. Ili Novakov sin, recimo. Da, što je isto. Da, moguće. Ali, eto, ne znam da li si gledao ovaj film o Čaletu, Serene Williams. Nisam ga gledao do kraja. Baš mi je bio zanimljiv i onda u jednom trenutku me nešto utukao u pojam i ostavio sam ga, ali sam dobro veći deo gledao. I interesantno je, mislim da je tu isto, da je to isto zanimljivo jedno polazište. Da vidiš kako sada ta neka istočna Evropa i naročito u ženskom tenisu sa Čehinjama, Poljakinjama, Ruskinjama, koliko preuzimaju primat, pa čak i u muškom, mislim, i Grci, eto, taj Cicipas, i Medvedev, i Đoković. Kao, i u muškom boksu. Kao da je zapadna Evropa zaista stigla na neki nivo, ajde ne bih rekao dekadencije, ali možda čak išao i toliko daleko, ali definitivno blagostanja, u koje bavljanje profesionalnom sportu je toliko teško da ti moraš da pronađeš neki svež drive nekakve, čini mi se, polubede, da se izdižeš stalno iznad mesta na kom si se nalazio. I da bi uopšte počeo od tvojih roditelja, da mogu da te gurnu tako nekako neku vatru u nadi da ćeš naći neku bolju budućnost. A ja sad kad sam radio sam u nekom kampu ovde, odnosno kao nekoj akademiji teniskoj, gde nam je mnogo stranaca dolazilo. I ti ljudi, roditelji mi pričaju, kaže, pa ne radi se ovako u Holandiji, ne radi se, vi biste radili kao ludi u Danskoj, dođu mi neki Danci. Prosto se posmatra na sport stvarno najviše iz te neke rekreativne tačke i kao da mi dalje ovde, profesionalni sport je na neki način neka vrsta maltretiranja malo te dece. Mislim, ne mislim fizičkog sad nekog zlostavljanja dece, ali i to je za neko mlado telo, ako pričamo o vrhunskom sportu, mora da se, što bi rekli, nagazi i da vidimo ko tu opstaje, ko to može da izdrži. A to tamo se više prosto ne radi. I nema ni igrača, mislim, nema iz Amerike dugo igrača, evo sad se nešto malo pojavljuju, nema ni iz Holandije, nema više ni iz Švedske, a kako su dobro školu igrali iz Engleske, imali iz Engleske, iz to nepričan Danske, Holandije i tako dalje. Čak i iz Nemačke. Prosto ih nema. Oni mislim da idu već te neke porodice koje su imućnije, tako im je većina stanovništva, da idu prosto na logiku da dete treba samo da nauči da igra tenis. I da se stalno uživa u tome u čemu se bavi, a to je u ovom profesionalnom sportu, tako reći, neizvodljivo. Ima i dosta bolesnih roditelja, to sam se nagledao dok sam gledao turnire. Moji roditelji, hvala Bogu, su dobri, nisu bili ništa strogi, ne znam šta, prema sestri. Ali nju je više lomilo to što, eto, nije se ostvarilo u tom svom snu. A toliko se uložila u to i trenirala, a posebno ovde što su bili neki termini, nije ni bilo termina za treniranje, ustala je u 5 ujutru da bi igrala ili u 6. A gde je igrala ovde? Igrala je i na Gemaxu i
menjala je i ovde na Banjici. Na Banjici, i, da, zavisi sve, ono. Imala je svog, jednom trenutku imala svog trenera, pa su išli u Indoneziju, pa se tamo razbolila mesec dana, znači nije odigrala ni meč, ono, otišli su u Indoneziju, pa ima tih problema. Katastrofa, da. Znači, dešava se... Ma sve je to preteško proživjeti kao dete. Da. I zato što, zato kažem, mislim da zato sportovi toliko plaćaju, jer ti kao dete prolaziš nekakve traumatične situacije, mislim, sa kojima se ne susreće neki prosečni tvoj vršnjak. Jeste, jeste. I zaista moraš da sazriš malo ranije i da prođeš to i da rešiš. I, ovaj, mislim, i tako i najčešće da se suočiš sa tim da nećeš ostvariti taj svoj san, a on ti se neminovno stalno nameće ovaj, pred očima. I baš kad smo već kod toga, ja mislim, tako sam ja bukvalno počeo da se bavim muzikom, jer sam ostavio taj reket sa 20 godina, 19, i ostao sa toliko vremena i sa tako urušenim nekim snom, da sam kao bio u fazonu da... I taj neki osjećaj, ti stalno misliš da treba da će tebi baš tako nešto se desi, da si za to predodređen, da si zato i pronašao taj tenis, jer si taman toliko talentovan, da imaš taman toliko uspeha da možeš da sanjaš o tome, nisi loš. Da, da. I, ovaj, i onda ti kad se sruši taj neki osjećaj koji ja mislim da je najviše triki je što misliš da si malo specijalan, da te čeka nešto specijalno, tako odrasteš, naročito uz taj individualni sport. I kada shvatiš da izgleda da uopšte nisi specijalan, ne samo da nisi specijalan, nego si potrošio 15 godina života ovaj, i apsolutno se identifikovao sa tom ulogom. Dule teniser, tako su me svi zvali, ja sam sam sebe doživljavao Dule teniser, nisam ja ništa drugo. I ali ponosan sam na to što jesam, zaista toliko se trudim, treniram 4-5 sati dnevno, mora da i jesam Dule teniser. I onda za 19 godina više ostaješ samo Dule i to stvarno nemaš baš ni neki preterani hobi, nemaš ni neku, ne znam kakav život, ovaj, neko ima, neko nema. Nisi imao vremena ni za druženje u tim godinama. Ne preterano, da... mislim, neke stvari si propustio i eto tako ja na kraju završio sa gitarom, ovaj, potpuno slučajno to kako je tvoja sestra krenula kasnije da trenira, tako sam ja kasno i krenuo da sviram. Ali sam, eto, pronašao neku drugu stvar. I sigurno da taj način kako sam se posvećivao sportu, ovaj, sam na neki način prebacio na bavljanje muzikom kao potpuni amater, ali sam kao lud uzeo da sviram, ono, po pola dana, znaš. Zatvorim se i sviri. Pošto sam to jako volao, eto, to mi je bio neki izlaz. Znači ti si, mislim, u suštini imaš tu strast u sebi, ima dosta ljudi koji nemaju strast. Da, imam, uf, kako ne, bio sam, jako sam volao muziku i kao mlad i slušao uvek vuko neki taj disk na te turnire. I Ćale moj to s tome sam pričao 100 puta, ali ono se tako pasionirano isto bavi muzikom, piše te kritike, sluša, skuplja ploče, kasete, šta već ne. I ovo on mi je to preneo i to sam ja uvek paralelno sa bilo čime i u školu kad sam išao tako samo slušao. I ovaj, sam onda pomislio da bi bilo super da možda probam da sviram. Ne, ispostavilo se da eto imam neki isto talenat za koji uopšte nisam znao. I tako mi je zanimljivo da mi je to zapravo bila neka životna karijera i da mi je to na kraju neki glavni životni put mi je bavljanje muzikom. A sa 21 sam 2 godine prvi put uzeo gitaru u ruke, bukvalno prvi put. Nevjerovatno, ali... Da, i da sa 25 sam izdao taj prvi album. Mislim što si čuje, jer tu sve pesme su na nivou 3-4 akorda koje sam bukvalno znao da odsviram. Znači nije... To su moje, te pesme su stvarno tako zvučale i ja tada sa svojim bendom, gde su svi bili školovani muzičari, njih troje još pored mene, nas četvoro je bilo na tom prvom albumu. Mi smo uopšte menjali kompoziciju. To su bukvalno moje pesme, tako kako zvuče, samo aranžmanski su učestvovali sa mnom da to načinimo lepšim, ali sa ta 3 akorda i to ja isto uvek odajem tu čast i tom tenisu i eto tome da sam preneo tu neku i neradnu samo etiku, nego i to da ovaj, eto, imaš i neku hrabrost da se upustiš sam u nešto novo i da se sam nosiš sa time da li je to dobro ili nije dobro. To je jedno od najvećih koristi i lekcija tenisa koje
Naučiš da se nosiš pre svega sa svojim porazima, a s pobedama se svi nose relativno lako. Sa uspesima, mislim. Nego sa tim porazima je teško nositi se, a u ovoj meni nekako posle tenisa to delovalo sve kao neka igra, ono. Ispalo je dobro, u svakom slučaju. Ispalo je odlično i da. Bogu hvala skoro da se tako i desilo, jer... kroz taj sport je pre svega stresan. A muzika kao meni, makar i tako sam je doživljavao i doživljavam i danas, je na potpuno suprotnoj strani od stresa. Čak i ovo neki poslovni delovi koji ima da se obave mi ne predstavljaju nikakav stres. Niti sam se nešto oko toga ikada nervirao, a ima tu razloga, neki ljudima bi vjerojatno to predstavljao stres. Tu sam baš nalazio neki, ne samo mir, nego tako kao neku poklonjenu sreću, bavljanje muzikom i sviranje sa tim ortacima iz benda ili kasnije koncertima i tako dalje. Uvijek imam tradicionalno pitanje, to je manč pitanje. Koji je bio prvi koncert na kome si bio? Da li se slučajno sećaš? Pa to se ne sećam, bukvalno se ne sećam koji mi je bio prvi koncert na kom sam bio. Kao da me vuče da je to bilo nešto, neki tribut. Kad sam krenuo u srednjoj školi, neki tribut bendu KST-u. Malo pre mi je palo na pamet da sam bio s ovim mojim baš dobrim prijateljem Krletom. Ne mogu se čekati, a znam da je bio neki tribut benda, ali ne mogu se setim čega, da li nekog Pearl Jam-a, tako nešto. Da mi je to možda bio prvi baš kao svirka na kojoj sam bio. Ali se sećam kasnije nekih koncerata, to kad je bio Dylan u areni, doduše to je, vidi smo malo pre, bilo 2010. godina. Nije to baš... Jesi išao i na Koena ili? Ena? Koena, Leonard. Aha, nisam išao na Koena. Ili Leonard, jesi kaže Leonard ili Leonard, pa mi je uvek Koena. Nije ni važno. Leonard, Koena, ga ja zovem, a možda Leonard. Nisam toliko, išao sam na neke... kasnije malo obskurnije koncerte nekih tih kantautora koje volim. Nešto sam izbjegavao te velike jer sam shvatio da brzo da mi se to nešto ne dopada. Kako zvuči kada Dylan svira pred 20.000 ljudi je malo bez veze. Više. On je više za neku svirku ono... Pa da, kad bi čovjek intimnije. To mogao sebi nekako priuštiti, ne znam kako. I to u suštini s tim velikim zvezdama ne ide baš tako, sem verovatno u Americi da možeš da imaš neku sreću da na nekom malom pozorištu za jako skupu kartu, nađeš sebi sedište. Ali onda sam provalio najviše preko Ivana Lončarevića i Pop Depresije, koji su počeli da dovode te kantautore za koje malo ljudi zna, koji su zapravo fenomenalni. U te neki manji prostore, tada je bio taj Gang Club i još par, Dobro doma omladine i tako dalje. Ali je tu bilo tako dobrih svirki. I jedan od koncerata sada, kad smo već krenuli tu priču, jedan od koncerata koji mi je najveći utisak napravio u životu, bukvalno mi je kad je bio Mark Lanegan sa svojim bendom Doma omladine. Ali ne ono kad je bio u onom nekom kamernom sastavu, to mi se uopšte nije dopalo, nego kad je bio u ovom full rock'n'roll sastavu, to me je oduvalo. I to mi je, to sam ja već svirao uveliko, to je bilo pre, ne znam, 8 godina možda. On je skoro nešto preminuo, je li tako? Nedavno je preminuo. On je bio praktično pionir grunge ere, iako je Nirvana ponela taj, da kažem, barijak, ali... Ali to je ta ekipa, da. Da, da. I tako pamtim taj koncert. I tako me je oduvao u vezi tog, taj stage presence i uopšte kako treba jedan nastup da izgleda. Bez obzira i ako si okoreli rock'n'roll, grunge izvođaš s tetoviranim prstima i namrštenom facom, oni dalje imaju neki act, ono... Nešto što je toliko falilo kod nas na sceni gde smo svi izlazili samo s tim gitarama i kao obučeni u neke stvari koje imaš kod kuće i kao bez ikakvog organizovane predstave, a taj nastup je ipak jedan performance. I tada je krenulo malo da mi se menja ta vizija toga šta i kako bi trebalo se raditi na bini. Oni su tako bili dobro obučeni, on se nije pomerio ceo koncert koji je trajao jako kratko, možda 40 minuta. On se nije pomerio, stao je ukočeno, zauzeo neki stav, eventualno spusti glavu pored mikrofona, što je sve deo nastupa. A njegov gitarista koji izgleda kao neki Johnny Cash, sav u nekom modelu sa belom košuljom, raspojasan, ima 9 gitara poređenih, ovim mu stavljaju gitare, a to nema veze, ja znam prvi
sviram, da to zapravo zvučno, mislim, u studiju ima veze, a na koncertu napravit će se neka razlika, ali zaista je mogo svira s jednom gitarom, sve je bilo u redu, ali za nastup je efekat je nevjerojatan, kao da se neko trudi oko tebe što si tu i privlači ti pažnju, i ako malo opadne intenzitet samih pesama, postoji nešto što ti dalje drži potpuno otvorene oči, i tako jedan kratak nastup prepun nekih sitnih detalja. Eto, to mi je, možda se nećem koji mi je prvi koncert, ali to mi je sigurno koncert koji me najviše uzbudio i koji me onako oduvao prvi put da sam bio oduvan s nogu, ono, nekim nastupom. To mi je Mark Lanegan u Domu omladine. Vi ste generalno jedan od retkih naših bendova koji na engleskom nastupa. Mislim, imamo, koga imamo? Imamo Iceburn, imamo da. Kelce i vi. To je da. Možda tri benda, tako da ono... Pa mislim, ima ih još... Love Hunters i... Pa da, da su napravili nešto malo van zemlje, da. Mislim, ima tu gomila bendova od Wooden Ambulance do Mothership Orchestra, Ana Ćurčin. Mislim, to sad pričam mojim koji još mi svirio, ovaj moj fazan. Da. Ali, da. Da, ti suštini... sa Anom imao onaj duet da, na reci. Da, i svirili smo zajedno jedno vreme, da. Ali da, posle, u suštini, čini mi se posle Iceburna da smo možda band, Stray Dog, da je band koji je najviše svirao na polju, a da peva na engleskom. Sad ne mogu sad sigurno ću to da tvrdim, ali tako mi se čini, mi smo baš mnogo turneja po Evropi, u tih recimo 4-5 godina kad je to sve krenulo po Evropi. I to isto zanimljivo jer tako je malo bendova tu radilo, eto od Iceburna skoro niko. I u suštini ovde iz tog biznis te ekipe kad smo se mi pojavili, niko nije ni znao kako se izlazi napolje. I Srbija zaista nije na mapi, nažalost. Još uvek, čini mi se, možda malo se tu nešto promenilo, ali ono, okej, okay, Amerika, Engleska, to se ni ne računa, to je muzika. I onda, idu neke evropske zemlje koje se možda prate, ono, Švedska, Francuska, Nemačka, pomalo. I nema nas, nećete tražiti bukeri, bez obzira koliko si dobar. Prosto nije interesantno da se promoviše bend iz Srbije koji peva na engleskom. I čak su nam često govorili da je bolje da uopšte ni ne pominjemo odakle smo, dobar nam je naglasak, sve okej, okay, Stray Dog u Poljskoj, to je to. Nema šta, bend iz Srbije ili odakle god. Tako da je to bila prava borba, ali smo na kraju svirali mi. 5 turneja u Italiji, 5 turneja u Nemačkoj, 3 ili 4 u Poljskoj, Francuska, Nemačka, Pariz, Moskva sam nastupao 2 put. Baš smo ga putovali, Holandija jedan put, 2 put, Groningen, što smo svirali na Eurosonic. Tako da je to jedno 4-5 godina trajalo i svirali smo sigurno 100-150 svirki u Evropi. Svaka čast. Da. A reakcije su bile... Reakcije su bile fenomenalne, mislim, naravno da je variralo sve i zavisni najviše od mesta gde si svirio i od bukera sa kojim radiš. Ali, s obzirom da, naročito u početku, znaš, recimo, svirili smo u Milanu 4 puta, prvi put na svirci nam je bilo 30 ljudi, drugi put 50, 70, da bi dogurali, recimo, četvrte godine na 110 ljudi. Ali to je samo naš koncert i prodajemo naše karte. Na isto mesto smo svirali 4 ili 5 godine za redom i povećali smo broj karata za eto. A pazi, to su i dalje mizerne neke brojke. Da. Od 50 do 100, 110, 120. U Frankfurtu smo svirali 3 ili 4 puta, 3 puta, isto na istom mestu, prelep neki prostor. Prvi put je bilo super prošlo, druga dva puta smo rasprodali prostora, to je opet oko 80-90 ljudi. Dobro. I sve su stranci, jako retko dolaze naši ljudi, i zato što nije to muzika koja bi privukla većinom te naše gastarbajtere. Onda bi se morali da idete u Australiju, Ameriku. Da, ili u Beč. Da. I to mi je bilo super, i onda u Poljskoj, to je već bilo poslednje te godine kad smo putovali, tu su već počeli da se pojavljuju kao neki naši fanovi, a koji su Poljaci, mislim. I već je krenulo to da se širi preko Spotify-a i ovako i onako, da se ispostavilo
na tim poslednjim turnejama da dolaze ljudi koji ne slušaju. Ono, u Rimu smo svirali 4 puta, ja mislim. I isto na kraju tom nekom prelepom neki cinema, ne znam šta, neki stari bioskop u centru grada, bukvalno. Isto dolaze ljudi koji znaju za naš bend, oduševljeni što smo stigli. To su ljudi koji prate neke alternativne scene uopšte i dolaze na svirke i znaju pesme i pevaju sa nama. I bez obzira što je to 30 ljudi u Poljskoj, od 30 dođe 10 koje ne zna i 20 koji ne zna kojima se to dopadne. Meni je to bilo baš ludo, a opet sam shvatio da je, će to biti baš, baš težak život ako bi se opredelio. Pretvorio bi se u te neke svirače poput tih kantautora koje pop depresija dovodi u Beograd, pa dođe 30, 40, 50 Beograđana koji prate to, Bakner u Gun klubu, 60 karata. Te, ima i ovaj James Legg i... Da, James Legg kad je bio, dobro, to je već malo tvrđe. Da. Ma bila ih je gomila, ali znaš, to ti je tako 50 ljudi po gradu i ti imaš, treba da nakrcaš 190 svirki godišnje, sedneš u svoj auto, verovatno nemaš porodicu, ono, i kreneš da putuješ i da sviraš. I ti širiš taj svoj... I slušaju te po celom svetu, to je cool, možeš svuda da ideš, znaš. Mi nas su zvali u Južnu Ameriku, imamo i neku stranu gde nas kao sredo gde je Argentina fanpage, ono. Sjajno. Negde se to probija, a najviše, to je jedino da nismo bili, nismo išli u Tursku, sviramo u Turskoj, to nam je okosnica evropskih fanova. Sva statistika na YouTube-u, svaki treći komentar na YouTube-u na videu je turski. Sva statistika, prvi grad je Istanbul po slušanju na YouTube-u, Istanbul, Ankara, Izmir, Beograd. Gde imamo recimo 500.000 pregleda na nekoliko pesama. Istanbul, Ankara, Izmir, Beograd, na svim pesmama. Ma znaš šta, možda to nije ni slučajno, zato što, koliko sam ja razumeo, ne znam ko je to rekao u nekoj emisiji, da li sam gledao da sam jako, baš jako. Po mentalitetu Turci jeste. Nama najsličniji zapravo. Ne Rusi, ne Grci, da. Nego Turci. Tako je. Tako da... Ima smisla. Da. Storijski gledao. Da, da. A i tamo je jaka ta indie scena, tamo su svi agenti i bukeri, sve dolazi iz Turske, što se tiče muzike i te, tog nekog biznis dela. Tako da nas to možda čeka u nekom trenutku. Pa znaš šta može se desi kao što, ja vam to priželjkujem, ono, i volio bi da se to desi, da kao recimo Gotije što je izbacio hit odjednom, ono, a pre toga je snimio 5 albuma, niko nije znao za njega pre toga, a... Može da se desi svašta, ko zna, ništa ja to ne otpisujem. Sad je YouTube tu dosta igra veliku ulogu, mada ti... ima dosta izvođača koji naprave tako kao jedan hit, kao onaj Despacito, pa ne znam, pa dođe u arenu, pa ne može da napuni, mislim, ništa. Da, naravno, to tako sve. Da... Postoje razni ti modusi, što tu može se desi. Ja bih voleo da izdamo, to mi je neka ideja, eto, da za neki američki label ili neki label sa neke ozbiljne scene, da izdamo neku vrstu kao kompilacije kada ćemo ta 4 albuma, da stvarno izdvojimo dobre pesme, da nađemo nekog pravog izdavača na polju i da izbacimo kao neku kompilaciju naših najboljih pesama koja bi predstavljala album za sebe, jer oni svakako nisu čuli ništa od tih albuma, pa bi on mogu da bude... Iako bi sve pesme bile dobre, to bi možda moglo nađe neki put, ali... to mi neka možda ideja, više isto neki kao san. Vidjet ćemo da li to može nekako se spontano desi. Ja sam prvi put čuo za vas kad sam gledao emisiju Tri boje zvuk. Aha. I tu ste bili stvarno fascinantni da. I prvo sam, mislim, shvatio sam da ste naš bend, to je takva emisija, ali da nisam znao da o čemu se radim, pomislio bi da je strani bend, toliko dobro zvuči. Da. I pesma Time, koja mi je nekako mislim da ta pesma, stvarno, puštao sam ja to i strancima, pitali su me neki stranci, neki prijatelji, kao da imate vi neki bend koji na engleskom peva, pa sam im puštao vas da. I Kelce. Pa im se svidelo to, oni su rekli, da. Ovo je super, ovo odlično zvuči, tako da... Pa jeste, ta pesma nam je pomogla baš dosta, jer smo s tim Devendrom radili tu taj Future i... On je velika zvezda. On je bio zvezda, naročito u to vreme kad smo kretali, mislim i dalje jeste, verovatno, ali nije ni to više taj sad. Stil je isto malo izašao s ovim trapom koji se pojavio, to je pobilo sve te indie kantautore, ali to nam je baš pomoglo, naravno, to nas je isto stavilo eto, toliko na mapu da možeš ti ipak tim agentima i bukerima da se s nečim javiš. Da nešto prepoznaju i da im daš neki materijal za promo.
To je ono što oni traže u Evropi, da vide s čime oni mogu prodaju neku kartu. Tako da nam je to dosta baš otvorilo put. Pa ta indie scena je dosta zanimljiva bila u jednom trenutku. Ovaj, ne znam kako mišljenje imaš o Arctic Monkeys. Meni to super, ja sam obožavao te prvi album, naročito. Onda su, ovaj, baš sam obožavao, to sam slušao ko lud. Bilo mi baš osveženje. Ovaj, onda sam polako malo prestao. Ne mogu da kažem da sam nastavio s ovim novim. Mislim, znam sve te pesme, pošto su bile mega popularne. Ali nije mi to nešto sada dalje, ovaj, dalje uvatilo. Ali eto, taj prvi album je baš bio, čini mi se, za moju neku generaciju, ovaj, jedna od najboljih stvari tih godina. Pa, bilo je tu zanimljivih bendova i Kings i ovaj... Uf, da. Tako da, mislim... Su isto baš dobri. Da, oni, mislim, nešto su sad izbacili za vreme, kad je bila korona, izbacili za neku pesmu, ovaj, isto je dobro bila, ovaj, nešto on sam na gitari, akustično, mislim, super, mislim, tako da... Mislim, to čuo, mislim, Kings je isto obožavam, ali isto ta prva dva albuma, to je sve u to vreme kad sam ja to isto malo pratio da. I bio u toku i, ovaj, tražio muziku i meni su ta prva dva su baš po mom ukusu. Ovaj, čak sam i pevam neke pesme Kings of Leon ovaj, na svojim nastupima. A reci mi, ti si verovatno počeo, da kažemo, od Oasis-a, ili tako? To je bio neki, da. Verovatno, početak, ono, slušanje. Da, da, slušanje. Da sam malo na neke te, da liči na rock'n'roll, to mi je definitivno bio Oasis, ovaj, koji i dalje je jedan od omiljenih benda, volim to slušam. A viš, kod nas su ljudi dosta podeljeni oko tog benda, neki ih ili mnogo mrze, znam, ili mnogo vuče, vole. Vuče na da. Pop, vuče na da. Neke, ono, mlake Beatles-e, razumeš? Mislim, mlake ne u smislu zvuka, nego da, da. Čulo se već to. I nije to ništa instrumentalno vanserijski, a nije čak ni lirike što se tiče vanserijski. To je ono što je kod tog benda ovaj, najinteresantnije, ali jedno je sigurno, te pesme su prilično prijemčive za uvo. I pravi Brit pop, i to je taj pop deo koji tu, to je rock'n'roll kao u... To je pop u obladi tog rock'n'rolla, mislim, što ja baš volim tako nešto otprilike i mi sviramo, ono. Meni su oni, na primjer, ja sam ih slušao kao klinac, ono, u srednjoj školi, ja sam ih odmah zgotivio, ovaj, prosto, čak mi su se sviđali i ovi Noelovi nastupi kad je sam ovaj nastupo, ono. Da, ja sam ono. Ih isto više volao kao izvođača, ovaj, da. Tada, zato što tako više nešto pevušio, ali što sam stariji, sve više naginjem ka Liamu, pravda da kažem. Malo mi nije jasno taj njihov sukob, ono, ajde da su... Mislim, braća su rođena, ono, ajde da su, mislim, čak... Šta, ja sam o tome razmišljao, ovaj, isto mi to sve bilo nejasno, recimo, jako Beatlesa, kako je moguće da neko ko svira muziku, svira, radi najbolju stvar na svetu, još je mega popularan i još zarađuje odličan novac od toga, kao za, deluje mi da je to neka tako savršena postavka gde ništa ne može krene naopako. I onda, ovaj, kad sam krenuo da sviram, sam shvatio i to je baš dobro rekao, čini mi se Lennon, baš kad su ga pitali kod tog raspada Beatlesa, koji su trajali koliko, ne znam, 4 godine, ono su svirali da. Koncerte, ono, nemam pojma, 5. Pa 9 su zajedno, mislim, da, ali koncertna ta neka, posle su se povukli u studiju, više nisu ništa ni svirali, ovaj, i on kaže, stvarno, i to je velika istina, ti si ipak sa tim nekim istim ljudima toliko dugo, da tu su šanse da stvari karakterno i tih ego-wise krenu nizbrdo velike, a čak i muzički se toliko navikneš na te ljude sa kojima si i toliko je sve očekivano da krene isto neka vrsta, ne bi ne nazvao frustracije, ali ima, postoji neka tu kočnica koja može opet da pukne i da odvede opet nizbrdo u neko nezadovoljstvo i mnogo je to kompleksnija situacija od toga kako se, kako bi mogla da se shvati kao, pa kao je dva burazera još sviraju kao u Oasisu, kao koji njima đavo šta se svađaju, pa svađaju se zato što je mnogo to ovaj, jedna i emotivna stvar s jedne strane, lična i onako sve su to neki ego sudari u tom svetu. A ne mislim čak ni u lošem smislu, u nekom najprirodnijem smislu, takav je posao da podrazumeva ta umetnost i izražavanje, da ti ovaj, imaš za početak neku ličnost koju, kojom se predstavljaš i koju hoćeš da izraziš. Inače, da je nemaš, radio bi vjerojatno neki drugi posao. U toj meri da nemaš, naravno.
I ovaj, tako da, dosta stvari tu može da krene, da krene izbrdo i samo mislim da je kompleksnije nego što deluje na oko, što sam i ja shvatio tek svirajući, a ne slušajući muziku, mislim. Oni su oborili, ja mislim u Englesku da oni danas drže rekord po broju ljudi koji su bili na koncertu. Pa tu se gledam, sem ovo Elton John sad što je nešto bio. Da, moguće da je on, znam da je nešto plako da nije mogu baš da izvede. Da. Pa, nedavno, da, mislim. Da, slušao sam ga, nedavno, otišao na neki falš. Da. Ovo nije mater izgleda. Ali oni su nešto pet Wembley-a, nemam pojma. I ne znam li Hyde Park ili da. Neki od tih parkova da su ono baš ovaj, to je baš ono zapisano kao da. Rekord ono za Guinnessa maltene. A i njih su englesko ljudi mislim doživeli kao neki da kažemo naslednike Beatlesa, nema šta. Ali posle toliko vremena mislim ono jer oni su završili 70-te Beatlesi, a ovi su počeli 90-ih, mislim tako da neverovatno koliko je prošlo vremena. Jeste. Između. Jeste, i ono što je zanimljivo tu je to sam nedavno nešto gledao da kako se to sve sa tim Britpopom, taj Blur i Oasis i cela ta onda da Britpop fama koja se desila je u stvari u potpunoj paraleli s ovim grunge-om koji se dešava u Americi. To su stvarno isto dve potpuno različite, u identičnoj su paraleli. Ono, Pearl Jam, Nirvana, ne znam ko već ne od cele te ekipe. Ali sam čini se što već ovamo ovaj Britpop kao potpuno blista. U isto vreme se dešava i zato je, ja mislim, bilo teško da se naprave ti prelazi. Niti su ovi nešto otišli u Ameriku, Bog zna kako, niti su ovi ovamo dolazili s nekim preteranim uspehom. Pa mislim da su 90. bile dobre generalno u Evropi, tako da u Americi naravno isto su dobre bile, ali Seattle je specifičan grad, tamo pada kiša ne znam koliko dana, mračno je. I ovo, ne znam, gledao sam dokumentarac o Kurt Cobainu, on je odrastao negde u nekoj, to jest u Washingtonu, ali u Aberdeenu, nekom podkrajini koje je, ono, mislim, nema ništa, ono, bukvalno, ono, i tako da su oni, ko zna odakle došao taj mrak njihov, ono, lično, to je bio neki njihov lični mrak, verovatno, ono, tako da, eto, retki su ljudi koji slušaju i grunge, i da kažemo taj Brit, ali, eto, ja spadam u te ljude, recimo, ja isto, koje, to... mogu jedne i druge da slušam i... Pa to je izgleda bila, mislim, to je definitivno se dešavalo u vreme kad sam imao 13, 14, 15 godina. I to je muzika moje te mladosti i teenage doba. Jeste. I ja sam slušao apsolutno jedno i drugo. I nisam uopšte povezivao da je to isto vreme. Bez obzira što se tada dešavalo ovo, ja nisam vremenski uopšte određivao. Prosto mi se dopadala i ovo i ova muzika, ovi su bili tako mračni, sam malo bučniji, ovi su bili melodičniji i sve to je meni bilo dobro. Našu generaciju su zakačili više Peppers i Linkin Park i Limp Bizkit, crossover i reper i Eminem i ne znam. Da, dobro, Eminem je dobro. Tako da, mada što kaže Marcello kad je gostova, rekao je da sam ja na njegovom mjestu, ja bi sad sa orkestrom nastupao, ne, ono kao da se utrkujem tu sa klincima, da li sam brži od njih ili nisam, to se već dokazao, mislim, za njega kaže. Tako da, interesantan lik, ali i dosta, to sam pričao i u prethodnim nekim podcastima, dosta je uticao na našu generaciju, u stilu oblačenja, ono, široki duksevi. Jedno vreme stvarno su svi nosili to, tako da Jeste, baš je bio faca i bio baš huge, Eminem. Da. Jer je bio belac, reper. Da. Čudno i to jako dobro. Da, nevjerovatno. I najbrži ono što se tiče rima, mislim, tako da. A šta sam još teo te pitam, šta misliš, kolike su šanse da se u muzici sada neki novi pravac stvori ili da se nešto originalno pojavi? Da li su sve mogućnosti isceđene ili, mislim... Pa, to je isto baš dobro pitanje. Mislim, definitivno ta muzika, koliko meni ovako istraživački se čini da pravite neke krugove, ono je sad u okviru tih krugova, zvučne te krugove, kako krene, recimo da krene, onda Dylan tamo 64. ili 8. kad izde onaj akustični album, to sam čovjek s gitarom, pa onda to svi sviraju, pa zasiti, pa se dodaju, pređu one električne gitare, pa pređu svi na električne gitare, pa ide, pa onda se i to zasiti, pa 70. još rascetanije od toga, još zvuka, da još orkestra, pa 80. ono do, ne znam,
tih nekih ono Bon Jovija, ne znam, daj sve, brate, mili, da, daj sve reverbe, daj sve što ima, sve previše zvuka i onda ide snap, pa nazad na grunge, ono, nazad na opet neke kantautore, pa dobro pojavi se tu, onda se taj, s vremena na vreme se pojavi tek nešto originalno u okviru tih krugova koje se prave. Mislim, sad evo vidiš kad je ovaj trap se završila ta neka faza, da kažeš, pošto je baš bio huge, tamo 2018, ne znam koja, ono, odjednom pojavljuju se ovi pop izvođači, od ono Ed Sheerana do, ne znam, Justin Biebera sa crncima džez muzičarima iza njih. Odjednom džez je sve. Da, da. Znači, nije ono, te samo neki kick i ovaj preko repu da skoro da nema muzike, znaš, čak pop, ono, Rihanna ide samo, čuješ neki kick, bubanj i ona preko peva, više nema uopšte muzike. Dotle je stigla muzika i onda pak, pam, presek, ono, Justin Bieber sa Tiny Desk, šest nekih džezera, svi znaju da sviraju predobro, ono, Anderson .Paak, svi džeziraju, rap više ne ide na kick i beat, nego ide na džez i džezi neki tunes, i onda to isto malo zasiti, pa ajde ipak malo da se to je malo previše muzike, ajde malo da se to pojednostavi. Pa, ali sad je opet, meni se čini da dolazi faza opet nekog indie roka koji dugo nije bio aktuelan. I zato što će sad da se iz tog džez i akustik, da se pređe malo ipak na električne gitare, i sad će opet neki tako, kao onda kad su se pojavili, ne znam, White Stripes u jednom trenutku, ili posle Black Keys, to samo stigne neka jedna sezona nekih električnih gitara i ja eto mislim da je to neka sledeća faza, da će sledeća reklama Coca-Cola da bude neki indie rock band, ono, da će da na Super Bowlu opet bude neki indie band. A eto, interesantno, recimo, sredinom 2000-ih se dosta pojavila tih pevačica, da kažemo, kao što je Amy, kao što je Duffy, da, kao što jest. I mnogo njih je, dobro, Amy je desilo se to što je se desilo, da. Ali dosta njih je nestalo, da kažemo. Dobro, i za Duffy sam čuo tu tužnu priču da je silovana i ne znam šta. To nisam znao. Da, katastrofa. Ali, druge pevačice, bilo ih je tu još, ne znam, Josh Stone, dobro, ona još i nastupa, ali dosta, sijaset njih je nestalo, ono, ima da su po jedan hit, dva ili jedan album, da. I samo su, a dobri su vokali, odlični. Pa da, zato što tako, se završi se ta, završi se ta faza zvučno, pojavi se nešto novo, ali originalno, ja jedino vidim trenutno, ne mogu zamislim ništa drugo sem da bude opet nešto digitalno, da se pojavi nešto novo zvučno, ne mogu da, ali možda ne mogu zamislim jer nisam taj kapacitet i kalibar da mogu da zamislim, napravio bih nešto originalno. Ja, nažalost, se ovaj držim ovih proverenih, ono. Pa meni je ovo što se tiče naše scene vrlo originalno, mislim, pa vaša da, pojava i... Pa da, kod nas, nažalost, nije teško biti toliko originalan, ovaj, zato što uvijek malo kasnimo i dovoljno smo mali da fali ovaj, čak neke, ne dobijemo ni sve što se nudi na sceni, ovaj, tek nešto dođe kod nas, tako da ako se više kod nas od originalnosti, mislim da je mnogo bolje tražiti da budeš savremen. I to je za početak bi bio korak napred, da pokušamo da budemo u toku, a ne u zakašnjenju. Jeste. Jer u tom zakašnjenju se ipak već sve čulo, ono, jer ti slušaš, tek danas imaš tu priliku, da, ali mislim da i to isto sve bolje, da ima stvarno strava izvođača i baš mi nešto, sam zadovoljan tom nekom našom scenom, danas makar tako tog nekog pop rock zvuka, ono. Svi koji su na sceni su upravo to mi govore da ima, ono, da. Posebno i mlađi, ovaj, da uopšte ljudi nisu ni svesni, koji nisu, ono, koji pričaju kao ma, kao da. Da, tako da, je, da. Ne prate dovoljno, da. Nisu to... Ali baš se nekako se prodrmalo, a i tu je bila jedna dobra rupa. Skoro od te neke serije izvođača, Art and Lily, BT Pativi, ne znam, Stray Dog, što to je bilo 2011. godine, 10. 11. godine, Repetitor je pre toga još krenuo, ali tu negde isto je izdao taj prvi album. Od tad do sad, do pre par godina, je bila velika rupa sa nekim pojavljivanjem nekih izvođača. Sada je prava
prava najezda i svi su dobri, mislim, prilično originalni i sa nekim stavom, sa stilom. Baš mi se nešto dopada trenutno situacija i onako dalo mi motiva. Ja sam isto napravio novi band, ne znam da si čuo to možda. Ne, ne znam. I to na srpskom, zove se Ohio. I imamo svoj prvi singl, imam neke nove ljude i baš me to me sve i pomerilo, jer Stray Dog je već ušao u neku drugu fazu, ono, pripremamo negde u ideji taj peti album, ali smo skoro dosta, tako reći, predstavlja sviramo live-ove. Baš iz ovog razloga o kom sam pričao, dugo jako sviramo i to je kao neka porodica koja znam šta će on dosvira, znam šta će on dosvira, oni znaju šta ću ja dosviram. I zajedno kada na moje te pesme pravimo, to zvuči tako kako zvuči. A volimo se i ne želimo ništa tu da menjamo. Niti tražimo nikakvu originalnost, tražim samo da sviram sa ljudima sa kojima volim da sviram. I onda sam krenuo u tu misiju pravljanja pesama na srpskom i to moram da ti dam da poslušaš, baš je interesantno i kao neku novu mladost da doživljavam. Mislim, prvo što pišem na srpskom, što mi je isto novo, a drugo što imam neke nove ljude oko sebe i jako su to, recimo, moje pesme, samo zašto imam troje drugih ljudi sa sobom, to zvuči potpuno drugačije. A isto je, meni se ne sviđa, nego učestvujem u pravljenju toga. I zato, eto, to je najveća originalnost muzike, što samo ako zarotiraš te činioce, staviš neke druge ljude sa sobom, ta muzika zvuči potpuno drugačije. Od istog čoveka može da ide. Iz iste emocije napravit će ti potpuno drugačiju pesmu koja će biti podjednako dobra. Meni je interesantno, recimo, Beth Hart i Jobana Masa, što su imali nastupe, stvarno fascinantni nastupi, to mogu da kažem, tako da se izrazim, dueta, ali da. To su bili i bendjevi ih je pratio, ali njih dvoje, mislim, stvarno fantastični. Kao njen bend ili su prikupili? Mislim da je, sad nisam siguran uopšte u to, pošto ja sam gledao Beth Hart uživo i nije bio Jobana Masa, nego je bio njen bend, neki njen gitarist. Opet je ona bila fascinantna sa svojim glasom, pošto ona razbija. I čak mi se javila, pošto je išla po publici i onda javila se ljudima da prišla meni, ja rekao, otkud to sad, iznenađenje. A onako izgleda korpulentno i ima glasčinu, mislim, istetovirana, sva i baš je živa vatra, što se kaže. I to je bilo interesantno jer je Nick Cave bio praktično iste nedelje i to su bila dva fascinantna koncerta za redom. Bilo je 2017. godina, posle su, ja mislim, jedni i drugi dolazili ponovo posle toga. Nick Cave je bio i 2008. na onom čuvenom koncertu. Da, njega sam slušao nekoliko puta. Nisam neki, moram da priznam, što sigurno neće naići na osnovu, nisam neki preterani fan Nick Cave. Ali biti na tim koncertima je isto mind-blowing. Mislim, to je performer. I to kakav, ja gledam kao neki student koji tu sedi, gledam šta radi ovako. Bio sam na onom kada svira s ovim violinistom, kako se zove? Ne znam. Kada svira u ovom pre drugom bendu, ne znam kako se svira. Becici ili? Ma nisu Becici, nego... Nemoj se setim, kada pada ovaj Warren Ellisom, kada on pada nešto po bini, on prilazi, šutira ga, kao mislim da šutira ga stvarno. Ali to je čitav neki performans koji je toliko impresivan. Da, meni muzika mi je čak sekundarna, nego dođem kao da dođem u neko pozorište. Da. I stojim i uživam. Tako da je to baš je velika moć te muzike može da bude. Pa eto, pričali smo, sad smo rekli da kao eto, teško je biti ispred svog vremena, u neku ruku, da kažem, u 70-ih su bili bendovi ispred svog vremena, ali tad još nisu bili istrošene ideje, kao što je Pink Floyd, mislim, oni su bili mnogo ispred svog vremena. Ali Za šta mi je poslednje, recimo, originalno? Poslednje, mislim. Lupam, recimo, kao neki Daft Punk. Meni je tako nešto originalno. Kad se pojave, mislim, i tada kad se pojavili sa ovim poslednjima, ako im je to poslednji album, čuveni, kako se zove, sad ne znam, sve mi stane mozak, naravno, ne mogu ničeg više da se setim, ali, znaš, tako neka kombinacija zvukova, neke polu elektronike, a polu i nekog live-a sa nekim dobrim ektom, mešanje, opet taj neki mash-up tih stilova. Ne znam šta bi drugo moglo da bude originalno. Da, ali sve je teže biti originalno. Sad viš, pojavi se, kažem, opet sad se vraćam na taj neki trap, to je isto originalno. To nije do tako postavljeno, nije ni rap, mislim. Znaš, ja ne podnosim to, ali definitivno je originalno. Pa od 98. postoji, da kažemo, i taj program Autotune koji je iskoristila Cher prva, pa su onda posle svi koristili, jer ljudi
ni ne znaju da koriste to i Peppers i to. Nije to, nije to vrsta muzike, to je vrsta programa. Mislim, ono, mislim ne svi pa, ljudi, da. Naravno, sad ne vređam ovaj, ljude koji se pa, baš razumeju muziku i tako da. Da. Filtera, da, da, tako da kažeš. Da, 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 ali to je dosta sad i ti programi, ovaj, ajde, mislim, utiču, da. I mislim, ono što se dešava je da, i to je možda neka najveća revolucija, pa će to i doneti nešto originalno, što je sada to snimanje muzike i eksportovanje i uopšte pravljenje muzike je stvarno svedeno na, mislim, kao i ovo pravljenje emisije, gde je dotle stiglo da zaista može svako da se okuša, a onda se nađu pojedinci koji se izdvoje. Ali imaju priliku, znaš, i nešto se mislim da će to stvarno da donese, ipak na kraju dana taj kvantitet da će donese neki kvalitet. Pa uvek u svim periodima posle određenog vremena vidiš da je tu bio određen broj bendova ili imena. Nije to sad ono zilion, nego naravno, jednostavno... Na kraju se opet svedi na taj broj istih ti nekih talentovanih ljudi. Ali možda će ih sad biti lakše da se nađu, ono. Da. Možda, možda su neke imena, to se uvijek pitam, da li tako propala samo zato što jako... Znaš, kad razmišljam tako o Nick Drake-u koji je ono za života... Baš sam pomislio na njega. Da, nije bio uopšte popularan. I umro je čovjek, to je subio se. I opet je našao slavu, zašto je jako dobar. Da. Kao nije ostao kroz tu reklamu neku, onaj Volkswagen nešto. I kao neko je našao tu pesmu i postoje opet... Mislim, popularan, slavan, ili probila se ta njegova muzika, ili Elliot Smith, ili ne znam kogod. Ono, ipak na kraju taj kvalitet čini mi se da on onako buši sam za sebe i tu negde, ono što smo pričali, vidim nadu i za taj svoj Stray Dog, ono da će, bez obzira da li se mi bavimo time ili ne, da će negde neku, u nekom trenutku da će stići opet krug na, na takvu muziku i da će on naći svoje neko mesto možda van na ovih naših granica. Meni je fascinantno za Elliot Smitha da je njegova pesma bila nominovana za Oscara. Pa mi je to, pa da je izvodio, to underground čovek koji je došao na dodelu Oscara i... Ovaj, izvodio je tamo, to je bilo baš jedna čudna izvedba. Ja znam taj snimak ovaj... Dobro je bilo, Hunting je film bio. Da, napet je on bio u nekom belom modelu. Baš je dobar taj snimak i kada ga vidiš, baš je on nekako živ čovek. Nije čovek iz industrije. Da, to što kažeš, baš je underground. Da, da, da. I stres mu je to bilo, vidi da, da, i navik uopšte na takvu vrstu nema. Ko da mu kaže šta i kako da uradi, znaš. Ali eto, sad imamo izvođače kao što su, dobro, ništa ne osporavam njihov talent i ne znam šta, Lady Gaga i ne znam, ovaj, Billie Eilish koji nastupaju na ovaj, dodeli Oscara, a u to vreme eto, desilo se da bude i Elliot Smith. Ovaj. Da, da, jest. Kao što se Nirvani desilo da bude alternativni bend koji se našao na prvom mestu ovaj, najslušanijih, ili kao što se Tulu desilo pre 3 godine da Taylor Swift ovaj, prebace i budu prvi na ovaj, da. Listi najprodavanih. Da. Što je bilo isto fascinantno. Znači, dešavaju se ipak te stvari, ono. Pa na Euroviziji pobeđuje rock band. Mislim da ne samo da se ne dešavaju, nego da čak i ta industrija to najviše voli da traži, a to je prelaz iz alternative u mainstream. To ljudi toliko vole. Da. I onda kreće, naravno, srozavanje najčešće tih tipova ovaj, koji, jer upadaju u tu industriju, tu je lova, igra ogromnu ulogu, prihvata se lako i retko ko tu opstane, da to bude kvalitetno. Ali taj moment prelaza bude najčešće stvarno jako dobar. Jer se traži i u popu i mainstreamu se traži taj karakter. Ljudi vole da imaš tu svoju ličnost. E sad oni te taman tako ublaže da to bude prihvatljivo za sve, ali ti dok još uvek u početku imaš taj, tu svoju individu sa sobom, mislim da se traži uvek taj čovek. I to su svi ti trenuci kada se to dešava i Billie Eilish kad se pojavi je cool. Da. Ona je cool, ima svoj ne samo dobar glas, stil, nego ima svoju tu personu i pravila muziku u svoj sobi i onda polako sada već to počinje da bude veliko i onda polako to već, po mom mišljenju, počinje da bude nebitno. Ali ovaj, u tom nekom prelazu mi je meni dobro sve to, ja to volim, ono. Da slušam. Pa na kraju krajeva imaju talent, nema šta, ima dobar šta, glas i... Ali ono što sam teo te pitam je vezano za band. Stray Dog, znamo da postoji film od Kurosave, ali da. Vaš band se zove Stray Dog sa 2G. Jeste. To je neka igra reči, pretpostavljam. Nije ili... baš ovaj... aha, jeste igra reči, da, sa mojim prezimenom Strajinić, da, Stray Dog. Da. Stray, Straja, tako su me zvali kad sam bio mlad i moj prvi gitarista Stefan Unković je to smislio. On me zvao Straja jer se prezimen Strajinić. Ovaj, pa kao Straja, nešto Stray, aj Stray Dog, aj dvaži.
I onda smo pravili tu Bandcamp stranu, bilo zauzeto, pa smo dodali jedno G da napravimo stranu. Bukvalno smo mislili da se zovemo normalno Stray Dog. Međutim, imali smo neku prvu svirku u KC Gradu kao predgrupa, China Woman smo svirali. Dve noći za redom, to nam je prva svirka u životu. I puno, dva puta po 400 ljudi. Toliko je falilo bendova da smo mi dobili da sviramo. U životu nisam imao svirku, imao sam samo Bandcamp i 4 pesme. I kao ćeš sviraš kao predgrupu, ako hoću. I to mi je, to su neke tako pretkretnice. I onda neko objavio tekst, politika, Stray Dog, g, ja kao, jao, ne, nismo ovo promenili. I onda mi je to ostalo i pravo ti kažem, navikao sam se i sad mi je i okej. Okay. Iako mi dugo išlo to, celo to ime mi išlo na živce, kakav Stray Dog, neki to Snoop Dogg, neki reper. O, ja nema veze s tim, ali sam se to osjet baš saživeo s tim i Stray Dogg, to je to. A sad Ohio, to je vezano za Ohio državu je, ili... Pa da, mislim, nešto mi se dopalo kako to zvuči. Ja volim tu pesmu, u stvari Damian Jurada, Ohio se zove. Koju su obrađivali i ove Coco Rosie u jednom trenutku. I prelepa je pesma, mislim, isto malo mračna zapravo, a tako ima ta neka devojka koja pita njega gde je Ohio, a ona je negde u nekoj već drugoj, u drugom gradu, u drugoj državi. I oni kao s prozora govori gde se nalazi Ohio, a ona ide kod svoje majke jer je otac nešto kidnapovao kad je bila mala. Razveli su se, on je samo odveo u drugu državu i ona sad pokušava da se vrati u Ohio da kao vidi svoju majku, tako ide priča, mislim. A pesma je prelepa, neki finger picking, divno pevanje. I tako sam nešto to pevušio. Međutim, Ohio smo nazvali sa H, baš na ćirilici i uvek se kao tako piše bez obzira posle kako da... Pesma nam se zove Put, piš na YouTube-u i na latinici, ali ti možeš i na latinici da napišeš tim slovima, pošto ima X. I sviđa mi se kako zvuči Ohio, kao neki pozdrav. Da. Znaš, nekako mi je dobra ta zvučnost i uopšte nešto sve manje pridajem značaja tom značenju reči i tekstova i sve mi je nešto bitnija ta zvučnost. I mislim da uopšte, da i sam taj zvuk i u pevanju, da ne moraš mnogo ni da znaš o čemu se peva ako ima melodiju i zvuk kakav treba i ton i boju, da one pričaju isto kao neka slika, da pričaju dovoljno o emociji i onome šta se dešava, da značenje i smisao ne moraju da uopšte budu u prvom planu, ali to mi je samo neka ideja kojom sam se tada, kojom volim eto i zabavio da se bavim. A što se tiče filmova, ti si učestvovao u jednom dokumentarnom filmu, odnosno pevao si naslovnu numeru u nebesku temu, yes, film o divljenu. Da. Kako si zadovoljan tim filmom i imao si ovaj sad, to je sestrin film. Jest, ovaj, možeš nešto više da kažeš o ljudima koji ne znaju ništa o tom? Pa, pravo da ti kažem, to je sad sve povezano. Pomenuli smo ovaj Ohio band. Na snimanju nebeske teme, tu su me zvali Aca Pavlić i Mladen Matičević, reditelj filma, i Aca koji je radio kao PR producent, da pevam nebesku temu, a tako se zove i film. I o Vladi Divljanu ja sam jedini bio koji nije poznavao Divljanu. Tu su pevali Rundek, Bajaga, Gile, i svi su ga znali, i Max, Jurišić, i bili su njegovi prijatelji. Dirljiv je film, u suštini, ne znam da si ga gledao. Jesam, da. Bio mi je gost i Kolar, tako da pričao sam s njim. E, pa da, Zdenko, da, i s njim sam se isto nalazio. I nekako su odlučili da ja treba da pevam tu pesmu, ne znam ni dan danas kako. A verovatno im je trebao neko iz novije generacije i nešto što bi bio neki nastavak tog njegovog, te njegove ostavštine Divljanove. I ja sam tu krenuo baš dosta, slušao sam i dole koji svako, znam sve te pesme koje su popularne, ali tad sam krenuo malo detaljnije da slušam baš Divljana i njegovu tu posle idola, celu karijeru. Ima jedan tako dobar live iz Zagreba koji je baš pravi live i to mi tako nedostaje u današnjem vremenu. Pravi live, nije preproduciran, nije sređen. Nije live, gledaš ljude, a zvuči kao s albuma i znam da je sređivan od vokala do gitara, i... Ovo je pravi live, onako on čak i ne peva nešto dobro, ali nema nikakve veze, tako je dobar neki vibe. Slušao sam cele te godine
bukvalno tri albuma, Keep It Hid od Dana Auerbacha iz Black Keys-a, Daft Punk, taj album, što ne mogu se nekako se zove, ovaj, ali iz te godine, iz tih godine, i slušao sam Vladu Dimljana, to sam bila 3 CD u kolima i na te godine na putovanjima, kad dosta sam putovao, sam samo to slušao. I ovaj, i spremio sam tu nebesku temu, izveo je sa ovaj, Šandorovim, koji je profesor na akademiji i Vladin kum. Nas dvojica smo svirali to za film. I tu mi se otvorila prvi put ideja i lepo sam to nekako izveo i dopalo mi se kako zvuči. I pevao sam na srpskom i tako mi nešto lepo ležalo i tu mi se otvorila ideja o tome da bi možda trebalo zaista. I reakcije ljudi su potpuno drugačije kod nas, naravno, pričam. I istina je bila u tome da ljudi, da im mnogo brže i direktnije priđeš kroz, naravno, materni jezik. Mislim, ja znam da je to sve logično, ali kada sam to doživeo i pevajući posle i pesmu koju sam napisao za sestrin film, naročito kod ljudi, naravno, koji ne znaju taj naš repertoar, Stray Dog. I onda odsviram tu pesmu Kraj i lupam u Novom Sadu, su bili neki ljudi koji su došli na gig jer vole muziku i bilo im je super, a kad sam tu otpevam pesmu, onako vidim da dođem do njih i da je doprem baš onako da možeš dublje da uđeš u nekoga. I onda mi dođu i tako mi i kažu, znaš. I eto, utoliko je povezano što sada pravim taj bend, počeo od te ideje, da tu tada mi se prvi puta klica ovaj, otvorila, da možda zaista treba to da pokušam da radim i to mi je stvarno fenomenalna odluka, jer toliko uživam praveći pesme opet sa tom ekipom koju imam, Darijom i Markom i Anom, da sam baš srećan što se to sve tako desilo. A eto, i za sestrin film isto, ona je snimala film o našoj babi, to sam isto pričao. Ovaj, i ja sam zapravo, tekst je ona pisala tom nekom čoveku, treba gledati film, zove se Susret. Ima ga negde na Vimeo, nisam siguran, ako nekog zanima može da nam piše, pa ću pošaljem neki link. Ali je lep film o nekom poznanstvu, dugom i pismima, i razmeni pisama, i poeziji. I ja sam koristio tu tekst moje babe koja je pisala tom čoveku s kim je bila u toj korespondenciji. I napisao sam muziku i otpevao to kako ja osjećam. I to je ta pesma Kraj koja se nalazi kao posljednja pesma na našem četvrtom albumu. I ovaj, oni su se dopisivali 60 godina, je li tako? Da, što da. Što je fascinantno, stvarno. Da, oni su se upoznali sa 15-16 godina i ovaj, krenuli su da se dopisuju pismima, kako je to bilo u to vreme. Mislim, moja baba sad ima 80 godina i nešto, ili tačno 80 zapravo. I ovaj, oni su se dopisivali dok taj čovjek nije nedavno preminuo, pre 2-3 godine. Tačno kada je moja sestra snimala film, ona je njega snimila, otišla na Hvar. Nikad se nisu videli od tog trenutka, znači nisu se videli tih 60 godina, ali svi 60 su se dopisivali i radovali se tim pismima, razglednicama. U jednom trenutku su to prestala da budu ta ljubavna pisma, kako su oboje začeli porodice i imali nekakve veze i brakove. Ali su nastavili da se dopisuju tom poezijom i pesmama. I čak je taj čovek izdao nekoliko zbirki tih pesama njihovih dopisivanja. Eto, to je negde najšire i mislim, jako lepa priča. Zanimljiva ideja isto. Da, i Marija je otišla tamo na Hvar, našla njega i snimila ga. Ali ima to u filmu, ima? Da, da, naravno, pa to je ceo film, su ta dva intervjua, zapravo film traje pola sata, mislim. I to su ti paralelni intervjui i tu mnogo je dublje od ovoga što pričamo, ovo je samo postavka, ali vidi se o tu kako su ljudi, eto, spremni da prave sliku o sebi i nekako, kao nekako da postoji nešto narcisoidno u svemu tome, da su kroz to, to je moj zaključak kroz to dopisivanje, da su mnogo bili više fokusirani sami na sebi i kako se predstavljaju i da održe tu neku sliku mladosti ispred ovog drugog i da uopšte kreiraju, mislim, i lepo je i ljudski da kreiraju sliku sebe onako kako oni, kako ti želiš da te neko vidi. A prolaze godine, oni su sad jako stari i na tom snimku su stari, ali u njihovom dopisivanju uopšte nisu stari. Oni su mladi, poletni i
kreativni i emotivni, empatični i šta sve ne. I ovaj, i eto, pišu te pesme jedno drugome. I baš tako, lepo. Baš je lepo doma. Evo, reci mi, što se tiče planova, znači rekli smo Ohio, novi band. Da. Onda sa Stray Dogom nastavljaš ili... Da, nastavljam sa Stray Dogom. Peti album. Nadamo se tom petom albumu. Vidjet ćemo kako ćemo to da izvedemo. Imamo i sad naš studio neki gde možemo to sve da snimimo. Ovaj, ali je definitivno Stray Dog u nekoj novi fazi. Svirke su se svele na ono Beograd, Novi Sad i to je otprilike to. Ako nekad negde odemo na neki festival, nas povremeno zovu ljudi i dalje. Ovo, ako ništa ne izbacujemo. Ti ideš i na teniske turneje, tako da. Ja idem na moje turneje, turnire, da. A Ohio je sad krenuo, evo, nastupamo na Demo Festu u Banja Luci kao demo band, to mi je zanimljivo. E, takmičimo se da pobedimo možda na festivalu, što je malo čudno, možda nije u redu s propozicijama, pošto nije. Sviramo, ja bar sviram već 10 godina, ali definitivno sam demo band, imamo jedan single i to je to. I pripremamo se baš za to, ozbiljno sviramo. I posle toga nastupamo na festivalu Uzlet u Čačku i posle smo zvali na još neke festivale i opet dolazim u neku situaciju kao sa Stray Dogom da vidim da, bez obzira što nam je super scena, da uvek fali dobre neke pesme i dobrog zvuka i da se brzo jako pokrenu stvari ako imaš okej okay ili dobru pesmu. I tako nam se sad opet dešava. Spremamo drugi single, pravimo nove pesme i eto, tako da sam baš nešto zadovoljan i srećen što u tom kreativnom stvaralačkom smislu sam se opet pokrenuo. Želim ti puno sreće i u tome. Hvala. I što se tiče tenisa ove strane. E, to ćemo vidjeti ako vidjeti u nekom boksu na Roland Garrosu. Da iznenadiš nove šampione. I... Daj Bože, to bi mi bilo ispunjenje sna. Hvala ti mnogo, Dule. Hvala vama, ljudi. Gledamo se nadalje.